utakmica je opravdala svoju namenu i Radničkom i nama cilj je bilo da se isprobaju snage pred prvo kolo. Apsolutno sam zadovoljan zalaganjem naših igrača i igrom koju smo pružili. Sticajem okolnosti primili smo taj pogodak koji je odlučio pobednika. Imali smo i mi svoje šanse i Radnički svoje šanse i vidim i jedna i druga ekipa ulazimo spremni u nastavak prvenstva.